Naše tehnika, čok iz pozicije nije onda bez. Side control, ruka ode pinga na dole. Malo pomerim na ovu smetnu stranu, druga ruka dolazi ovde. Gledaj šta radim, kad se popnem u side pozicije nije onda veli, uđem da se zatvorim lako. Ova druga ruka ulazi ovde, pored ove ruke. Kad se nađem ovde, otvorim. I lagano, povučem, i završim. Još jedno, on treba prostor napraviti, ki mora gleda, neće ti ponovno, znači gledaj. Pozicija, side control, pinujem ga dobro. Postane, povučem, zadnje slavke, uđe druga ruka ovde, i lagano, napravim. Tu, lakto je zatvorni, radim čovjek. Respekt, kako planovi.